Ćao što ima ljudi, dobrodošli nazad. Nastavljamo dalje sa ovom igricom, znači tačno tamo gdje sam stao, to jest poginuo sam, tako da bukvalno krećem od početka, ali svakako ovaj put mora da pobedim onog glavnog goluba, jebeno uvijek. Zatim mi da kažem nešto. Umri bre! Yes! Okej. Okay. Vežbu sam se malo, tako da... Trebalo bi sada budem bolji... Bitches! Ubi plavu, ubi plavu! I da, pametno bi mi bilo da uzmem samo strelu, ali hoću sad čim budem prešao u ovom nivou. Slepi miševi! Znači, koliko volim, zato što svaki put kad igrate novi neprijatelji, nove staze, novo sve, i ako igraš isti nivo ponovo i ponovo, opet je drugačije. Mnogo dobro. Idemo, bre, sada pobijemo. Dođi, dođi. Boom, headshot. Boom, head. Uzem malo mene da to godi. Ovo šta ste se osilili, jebote. Pa, može se. Duhovi! Kako da ubijem duha? Znači, ovaj samostreljivljeno nije dobar zato što... mnogo se sporo repertira. O, previše, čoveč. I ovaj neki gore. Nisam ga ni gađao čak. Yes! A, volim da pušku. Yes! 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 Sam sve pobio. Oh, fuck. Jo, beži, ne, ne, ne. Sve malo. Dobre. Ho! I skoro sam zaboravio da mogu da se kotrljam ovako i da... I da kad to radim, da mi ne mogu ništa. Opa, znaš šta? Za malo. Ovdje izgleda samo ovi mali dolaze, tako da... Mogu ti što je da koristim. Pa da. Reloaded shit. Sam dobio nešto. Toliko stvari ima ovdje da je teško i da vidiš kad dobiješ nešto. Ali nisam dobio ništa. Tako da idemo dalje. A, čekaj! Ubio sam ga. Ujavo tu plašu. Šta ne plašiš? Pogodimo sisa. Nikako ne ode da stojiš i da pucaš, zato što svaki put će da to ide. Okej. Gore, dole, levo, desno. Desno sam bio, tako ajdemo gore. A, jebem ti. Ok, mnogo ih je, treba će mi samo stran. Kad se skupe ovako, ne možda da promasiš. Svi mrtvi. Jesu. A ne, opet. Jo, beži, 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 beži. Ubi ga više. Ha! Dobro, bak sam pticu ubio. Umri bre. Pticu sad mogu da ubijem sa pištoljem. Fuck, nisam promijenio. Nisam mogu da mi pogodi, ja nisam ne vidio. Sam dobio nešto. Ovaj put ništa. A, slepi mišljiv.
koji eksplodiraju. Okej. Šta ste vi? A, razmnožavaju se. Imaju decu. I will kill your children. And eat them. Sorry. Ubijem onda nisu živa. Oh, it goes around and around and around and around and around. Oh, more good. Taman ne kažem nikakvu pticu da ubijem. Ajde mi malo te jokovanjca. Jej, sam dobio nešto. Da, ja treba se, uvijek, svaki put se poradim da ću da dobijem nešto i ne dobijem ništa. Ne dobijem ništa. I, yes, šta sam dobio? Šta je ovo? T-shirt cannon. Neseri. Znate, na koncert ima onaj topovi što kao ispaljuju majice. Moram da probam. I to je to. Wow. Pa, bolje bi bilo da ima dobra damage, jer... Nisam se za džabe toliko trudio. Glavni, okej, nećemo pištolj, idemo na t-shirt cannon, baby. Nije golub, očekivao sam goluba. Taman sam mislio da kažem da ga obučem sa moj t-shirt. Bullet King. Fuck, nisam se ovome nadao. Jo. Okej. Okej, ako ništa drugo, ovaj t-shirt cannon je dosta precizan. Okej, mogu ja ovdje izbegnem. Oh, fuck, ne mogu. Poginos! Die! Killed by Bullet King. Quick restart, idemo dalje. Znaš što me zanima sad ako sam, pošto sam sad poginuo, da li ću sad opet protiv tog glavnog da se bijem ili protiv nekog drugog? Šta je ovo? Triple ko... Oooo, znači brate sad, umjesto jedno, ispoljujem tri strele. Daj sa, mada... Aha, kapiram. Oh fuck. Šta ih je, jebno. Da, izgleda kad sam otvorio onaj kovčeg da sam potrošio jedan ključ. Što nije bio običan, nego je bio onako srebrni, tako da mislim da ti ključevi za to služe. Ne. Ovo ne valja. Fuck. Nisam očekivao da će toliko njih da dođe odjedno. Ovaj nivo ne bi bio lak. Gledaj, izgubio sam cijelo srce. Kuda da idem? Bilo bi dobro kad bih našao sad prodavnicu mu jednu da kupim srce bar.
to nije slučaj. Ja mislim da mi vidio je. Šta se kriješ tako ja ne vidim? To su sam skupio pre sad. I dobro, brno sam sad ceo krug. Kuda? Ajde gore. Gore, gore, se za njih za sve. Što mi sad da greje, to podvodno se mnogo ne vodite. Okej, bar znam da je glavni. Tako da čim nađem prodavnicu i napunim health, možda kupim neku novu pušku, ne znam. Ako budem imao pare, onda obi neko glavno, dođi, dođi. Dođi kod mene, brate, da ti ja pokažem nešto lijepo. Fuck. Što se dešava? Aha, gore. Još. Još dva, još jedan, i ključić. I srce, ekstra. Da, ima dalje. Ovo je dobar znak. A daj, samo sam htio da kažem da na kraju ima neki kovčeg. 62, prvi put da imamo ovoliko ovih čavlja. Imamo ovdje kopče. Yes! Prste. Šta će mi prste? No burn, aha, ne može vatra da ne... Pa ne znam koliko to koristim. Aha, još nisam bio dole. Znam da mogu odmah idem kod glavnog, ali hoću da nađem... prodavnicu, zato što kupio bi nešto sa svim dome čaure, kako sam skupio. Greota da ne potrošim. Još si ti ostao, pa umri bre više. Yes, 70, evo. I mislim da sam našao prodavnicu. Jesam? Da, da, evo. Idemo u shopping. Hello! Daćeš mi jedno srce. Thank you. Šta je još ovo? Oklop? Ključ? Poću. Yes! Dobro, idemo kod glavnog. Strah me, brate. Hoću da pređem, bre, to već jednom. Bar prvi ne bih da pređem. 60 metaka imamo na ome. 39 samostrel. 63 ovaj drugi samostreli, dobro ovo je beskočno. Krećemo ono bre sa teškom teške reči. Yes, opet. Sad ću da ti vratim, brate, za sve one... Ja jednom sam ubio, ali... Za sve one... Get over here! Kako? Ne, zajedno sam se... ne može se trebati nigdje sa crnim. Ne znam kako će koristi ovaj top. Ohoho! Ok, sad znam kako će koristi top. Ne valja mi top. Ne, šta se desilo? Ubili su me sobstveni spori refleksi. Pa kad imam reflekse ko mrtav konj. Ok, sad ću na brzinu da stignem opet kod glavnog. I već jednom da ga ubijem čoveče. Evo me kod glavnog opet. Znači morao sam cijelu stazu ponovno da pređem. Ali, sad vidite šta sam sve pokupio od oružja čoveče. Znači imam
bazuku, jebenu bazuku, znači ako sad ne pređem glavnog, pa... Ida samo strelom na klasika. Tako da krećem odmah sa bazukom, imam pun health, imam tri ova, puh, tako da... idemo. Goluba! Opa! Dođi, dođi, sad ću da ti vratim za ono malo pre. Come on! Spio sam nekad. Yes! I'm gonna die now, bitch! Fuck, promašio sam. Koliko mu skine health-a. Moja bazooka je bolje od tvoje. Izbegni. Izbegni, ne, izbegni bre. Vidi, već sam mu skoro pola health-a skinuo. Fuck, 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 ovako. Bez gumbe. Yes! Kako je dobro ova bazooka. Beži samo na vrlo, ćemo se ovako. I bazooka u čelo, bre. Dobro, imam još dva srca. Još malo. Još jednom da ga pogodim. Još jednom da ga pogodim. Umre! Bitch! Haha! Wow, šta se dešava? Kako oni to jedu? Pojeli su ga! No šta im briga? Šta je ovo? Accepted Galaxy Wide Hegemony Credit. Dobro, pare. Oklop izgleda? Da, dobili smo oklop. Još jedno srce. I... Light Gun. Oooo. Uhuhu, kako je ekstra! Dobre! Okej, šta sad? Idemo dalje ili... Čekaj, reload. Aha, sljedeći nivo. E, nemoj kucu staviš! Alfi! Alfi! Plus Alfija. Ekstra! Prešao sam prvu stazu. Ok, mislim da ću ovdje da završim ovu epizodu, samo da vidim šta se dešava u sljedećoj epizodi. Ne, šta će se desiti dalje. Da, Chamber 2. Ok, sad je sve drugačije, da. Zakon. Imamo celu novu mapu. Ok, to je bilo to za ovu epizodu. Hvala svima koji su gledali, ako vam se svidjelo ostavite like dole, subscribeujte naravno i komentarišite ako imate predlog za bilo šta. I da, ja ovo nastavljam dalje da igram, tako da vidimo se u sljedećoj epizodi.